svima koji nas pratite i danas. Ja sam Katarina, a u današnjoj emisiji 5 grama Instagrama, pa hajde da pokrenemo zabavnim snimcima. Jako. That was epic. Ugojila se 3 kilograma. Danas sam pila preko 8 litara vode, mama. A nisam piškila ni jednom. Nadam se da ste se malo nasmejali, a sada idemo na neke od zabavnih fotografija koje su obeležile prethodnu nedelju. To bi bilo to od sličica, a u prethodnim emisijama smo pričali o tome ko su najpraćeniji profili, ko su najpoznatije devojčice itd. A sada idemo da vidimo koja je najpoznatija baka na Instagramu. Ne smeš da grickaš ništa zbog pritiska. Kako da ne? Rekao ti je doktor. Ko jebo te doktor? Ko, šta mi je rekao? Doktor je rekao da moraš da paziš šta jedeš. Ne, ne, nije mi ništa rekao. Jeste. Samo kaže kad osetite da imate veliki pritisak, popite jednu tabletu ovu i on se spusti tako i bilo. A kako tako lažeš kad mi je Maja rekao da je bila... Ma šta ne? Laka rekao je da izbaciš testo, da manje jedeš testa, manje cigareta, manje kafe. To, zato ja... Manje slatkiša, manje cigara, manje kafe, manje... Manje, manje. I kad sve umanjiš, onda umreš i u***ac. Ja uvijek kad uđem na Markov profil se nasmejem dogodovštinama njega i njegove bake i uopšte njegove cijele porodice, tako da očekujemo još puno snimaka. A sada jedan snimak koji opisuje otprilike kako to izgleda kada kuvamo mi, a kako kada kuvaju naši roditelji, to jest naše mame. Meni nije jasno kako, ali ovo stvarno uvek ispada ovako. A jedan od profila koji u poslednje vreme izaziva dosta pažnje zove se Advokat Pakla i oni uglavnom prave neke fotografije i snimke na sve događaje koji su trenutno aktuelni. Ajde, as? Jednom, dva puta, tri puta, pet puta, sto puta, pa dosta je. Pa stvarno je dosta. Ja mislim da je dosta. Novače, mislim da je bilo dosta. Evo i Ana Nikolić kaže da je bilo dosta. No nema veze, svakako te podržavamo. Da, otprilike se ovo dešava i meni. A vama? Ti ugradila, pajdaro. Sram te bilo, za srce si me ujela, prdaro. Smrdaro. Podrumaro. Krevetino. Đubretaro. Polovnjačo. Kolaštulo. Kuksetino i džukela. O, bilo, kokoško. A ti si džukela. Jo, izvini, Veročka, moram da ide. Dođeš bez veze na 2 minuta. Mi drugarice, kada se skupimo, pa da, to je približno ovome što smo videli sad. Nema veze, to je zanimljivo. A naša najpoznatija grupa Hurricane Devojke, pa da pogledamo neke od njihovih zabavnih snimaka.
Dobro, Miloše, zauzeta sam, ali čućemo. Šalim se. Isključite to. Pošto mi je sutra rođendan, da li hoćeš da mi napraviš onu tvoju tortu, pošto sam na dijeti, onu tvoju zdravu? Onu moju zdravu tortu? Onu fitness tortu. Da, da je čokolada gorka kao smrt. Pa dobro, malo ćemo da stavimo brown šećer. Hoću, majke mi, poneću ti to, imamo sutra, idemo na nastup, ako mi uzvole da unesimo avion, ima da se slatimo svi bez šećera. Hvala ti, Sanja, znači mi. Eto, baš super pitanje, ne brini. Zaštita apsolutna i garancija ozbiljna. Daj da proverim da mi je gledam. Aj ti, stvarno da ti probila sefti. Ja ću ja to da radim. Joj, mene boli. Ti baš ne voliš kao aj. Ne, on govori da ima jedan... Stileva ruka? Uzi malo veći zamah. Ma idi, uzi macolu, neko idi, uzi burgiju, idi razvali. Devojke su zabavne, ali devojke su i prelepe, pa ćemo pogledati neke od njihovih sličica. To su bile Ivana, Ksenija i Sanja i mi obožavamo da ih slušamo i očekujemo novu pesmu, pa nadam se uskoro. A sada idemo na jednu foru koja se meni baš dopala. He's hurt, they gotta put him down, sis. He's hurt. Or you let him live and suffer. Oh, he's so beautiful, poor thing. Dude, don't get close. Oh my gosh. Oh my gosh! Holy shit! Ne znam šta da vam kažem. Kako biste vi odreagovali da vidite ovako nešto? A sada idemo na neke sličice i jedan video koji su meni privukli pažnju tokom ovih dana. Par zanimljivih sličica i jedan prelep video koji se meni dopao. A sada idemo, pa moj omiljeni lik na Instagramu je Veselin, pa pogledat ćemo prvo jedan video od njega. Evo, smo spremni za izlazak. O, stigao si! Evo, brzo ćemo, ja stavim eyeliner i gotova sam. E, ćao, sad je samo da se mi malo spremim. Čak. Moram trepavice da stavim. Ja moram da se otkinem od života večeras. Gde mi je ta suknja? Ja sam prošli vikende nosila ovdje. Joj bože, šta ću ja da obučim? Šta ću da obučim? Koga vidim s onom kurvom, razbiću mi glave. Možda sam trebala duže trepavice, a? Jer stvarno nemam šta da obučim. Društvalo su mi dobre trepavice. Večeras uporim. Nemam šta da obučim. Hoće neko da mi zalepi ovu trepavicu? Društvo, ja ne idem do grada, nemam ništa lepo da uvijem. Jebala sam eyeliner. Ubila sam trepavicu. Ne. Pokajat će se. Idite vi bez mene. Eto, Veseline, pripremi nam još neki ovako zabavan video. A društvo, mi se vidimo vrlo brzo opet. To bi bilo sve za danas. Ljubim vas i ćao.